Međutim, ovo je bitno. Čovjek zna kad ima, imaju rasta mišljenja među ehlu sunnetom i kazao nešto. I ti pristupaš drugačije tim razilaženjima. Onaj ko je naučio jedno i nikada nije čuo za drugo, ili je toliko nepristupačan da mu se drugo mišljenje servira, on smatra da je islam ono što on zna. A takvi često kažu, znate šta kažu, kad nešto čuju ovako, kaže, ja to kaže prvi put čujem. I valla, kaže, ja to prvi put čujem. Allahu akbar, svaki dan nešto novo čujemo u islamu. Svaki dan. Uvijek nešto, nikad nisi pojmio da uvijek nešto novo čujemo. I ko je taj ko ima da kaže, znate ko, to za sebe nije Ebu Hanife mogao kazati, ni Malik, ni Šafija, ni Ibn Abbas, ni Ibn Mesud, ni niko od ashaba, ni kroz generacije do današnjeg dana i neće do sudnjeg dana, osim tih specijalaca. Koji kaže, ja, kaže, izvin, kaže, ja to prvi put čujem.